Prošlo je 6 godina od operacije Šlauf, jednog od prvih kreativnih protestnih okupljanja koji su postali prepoznatljivi znak pokreta Ne davimo Beograd. Šta je postignuto za tih 6 godina i koji su novi ciljevi i akcije, saznaćemo od Dobrice Veselinovića iz inicijative Ne davimo Beograd. 6 godina jeste, dobrodošli dan uživo. Da, hvala. 6 godina... Bolje vas naš video. 6 godina jeste obeleženo pre skoro mesec dana, ali evo zgodnog trenutka da kažete kakve su rezultati rada u ovih prethodnih 6 godina. Pa mi smo počeli kao jedna grupa entuzijasta i ljudi koji su se bavili gradom i prerasli smo u jednu, ja bih rekao sada, ozbiljnu političku organizaciju sa pretenzijama da povrati ovaj grad u ruke građana koji su, jel da, njega izgubili, što možemo da vidimo ovih dana i ovih godina. Predstavili ste plan za oslobođenje, kako ste rekli, Beograda iz kandži kriminalne naprednjačke ekipe, citiram, i pozvali građane i građanke da se pridruže borbi da Beograd postane dobar grad za sve. Koje su glavne tačke tog plana? Pa mi smo krenuli da razvijamo našu organizaciju jer smo videli da nažalost grad ne odgovara potrebama ljudi u koji njemu žive. I videli smo da umesto da se povećava kvalitet života, on opada. I videli smo da svaka usluga biva sve lošija i lošija i odlučili smo da to promenimo. Mi ćemo u narednom periodu ponuditi jedan ozbiljan set mera kako, šta mi vidimo da može da se popravi u Beogradu i kako taj naš grad može da bude dobro mesto za život svih. Kada to kažemo dobro mesto za život svih, mi mislimo kako možete da se prevezete od kuće do posla, kako možete da imate mesto u vrtiću, kako možete da imate krov nad glavom, kako možete da udišete vazduh koji vas ne ubija, kako možete da imate zdravu pijaću vodu i sve ono što nismo videli da imamo odgovor od trenutne gradske administracije. Kad pričamo o problemima u Beogradu, danas ste upozorili da je budućnost prostora na kojem se nalazi najveće vodoizvorište Beograda, Makiško polje, u opasnosti. Kažete, nastavlja se urbanizacija tog prostora. Na koje opasnosti ukazujete? Pa mi smo videli da se nastavlja jedan trend investitorskog urbanizma. Kao što su vaši gledalci vi bili upućeni, taj plan kako će se Beogradski metro razvijati je promenjen zbog projekta Beograd na vodi i cela koncepcija je promenjena, tako da je novi plan da se spoje dve prazne livade, znači Makiško polje i Ada Huja, tako da su sad došli na priprema terene u pitanju donošenjem planskih dokumenta i mi sad imamo na ranom javnom uvidu koji je bio do danas, mi smo podneli primedbe na taj plan, mi imamo ideju da se Makiško polje izuzetno urbanizuje i da se tu stvore hiljade i hiljade novih komercijalnih i stambenih kvadrata, a ono što je problem sa tim je da je to u stvari vodoizvorište i fabrika vode kojom se snabdeva ceo Beograd. Mi mislimo da je to apsolutno neprihvatljivo. Nedavno ste učestvovali na okruglom stolu rasprava o gradskom budžetu, kako ste rekli, nova manipulacija gradske vlasti Beograda. Zašto mislite da je poziv građanima da učestvuju u debati o trošenju para samo fingirani dijalog? Pa evo samo jedna ilustracija. Mi smo pre neki dan imali gradonačelnika Beograda koji je izneo netačnu informaciju o iznosu gradskog budžeta i on je imao jedan javni nastup sa svojih retkih javnih nastupa gde je rekao da je budžet Beograda 1.600.000.000 eura, što nije tačno, budžet grada je 113 milijardi dinara, ali ne uzimamo to sada toliko u obzir. Ono što je važno da kažemo da je grad posle godina sakrivanja koliki je naredni budžet, koliki bi nedostatka javne rasprave, sad napravio nešto što je apsolutno fingirana javna rasprava. Oni su napravili jedan website na kome vi kao možete da upišete šta su vaše ideje, šta bi trebalo da se radi u Beogradu, ali za to nisu odvojena nikakva sredstva, ne zna se kako će ti predlozi biti prioritizovani, nema nikakve debate o tome, tako da je to samo jedna u stvari njihova propagandna alatka kojim pokazuje šta će se sve raditi u Beogradu, što je već isplanirano i što građani nisu imali prilike da daju svoj sud i što im u krajnjoj liniji i verovatno ne treba. Pričate o projektima u Beogradu. Da li biste mogli da izvojite neki koji jeste dobar i jeste u interesu građana?
Pa, nažalost, meni je to jako teško da izdvojim, pogotovo imajući u vidu trenutnu situaciju sa pandemijom koronavirusa i ono što mislim da je važno da mi umjesto da pričamo o tome kako grad može i treba da reaguje i spreči ovo što se dešava, mi govorimo o nekakvom fingiranom budžetu i pravimo se da ne vidimo oko nas krizu i kolaps zdravstvenog sistema. Tako da odgovor na pitanje, nažalost, ne mogu, i ono što prividno ima dobru ideju, zapravo je u konačnici u realizaciji jedan koruptivni posao koji nema nikakve zapravo to pozitivnog efekta za građane. A mislite da građani uopšte nisu upitani šta zapravo žele u glavnom gradu? Ma, apsolutno nisu. Mi imamo tu već istoriju kako ti javne rasprave izgledaju. Mi imamo istoriju toga da se glas građana ne želi uvažiti. Ne postoji nikakva debata ni u jednom pitanju u našem gradu i u našem društvu. To je jedan trend koji je započela Srpska napredna stranka i koji se sad samo nastavlja. Sve ono što se kaže da imate drugačije mišljenje, ne nužno protivno, ali bar drugačije, i želite da popravite nešto, to se kao napad, i onda imate jedan odgovor i tabloida i cele propagandne mašinerije, i onda i zbog toga se ne dođe do najboljih rješenja. Ponovo je aktuelna tema zagađenje. Mi ste tražili od Zaštitnika građana da objavi izveštaj o kontroli u upravi grada Beograda, koja je i odgovorna za nesprovođenje mera u kontroli kvaliteta vazduha. Kakvi su još vaši zahtjevi? Šta tražite od Zaštitnika građana? Ba, samo jedna mala ilustracija. Meni je interesantno je to da je 13 godina prije nego što je postao ministar za zaštitu životne sredine Goran Trivan bio sekretar za zaštitu životne sredine u gradu Beogradu, i za sve to vrijeme se ništa glede kvaliteta vazduha i brojnih drugih ekoloških problema nije promenilo. Ono što se desilo u međuvremenu je to da je Zaštitnik građana Zoran Pašaljić pokrenuo tu istragu. To je bilo prošle godine posle niza protesta koji smo organizovali i pritisnuli civilnog društva da se taj problem bakar krene rješavati. Niko ne misli da se to može desiti i rešiti za dva dana. On je pokrenuo postupak kontrole, ali do dana današnjeg nemamo nikakav izveštaj o tome šta su zaključci, šta je rezultat tog postupka kontrole u Beogradu. Imamo u Kosjeriću, Nišu i Kragujevcu, a on je pokrenuo postupak u još nekoliko lokalnih samouprava, i mislim da je to opet jedan trend da je samo bila vest pokrenuto i kao nešto se radi, isto ko što je formirana radna grupa, a na kraju dana ostaje jedan ozbiljan status quo koji nas košta živote i oboljevanja od raznih bolesti zbog zagađenja. Svi upiru prstom u Ministarstvo zaštite životne sredine, koje je trebalo verovatno i da kontroliše primjenu tih mera u lokalnim samoupravama, što se nije dogodilo, ali da li Ministarstvo zaštite životne sredine moglo to sve da učini samo, bez podrške ostatka vlade? Ma, naravno da nije. Mislim da u krajnjoj liniji ne treba da se zavaravamo da je vlada sad nekako nezavisni organ i da tu ljudi imaju nekakvu nezavisnost i svoju volju u donošenju odluka. Vrlo je jasno da sve konce vuče Aleksandar Vučić i vrh Srpske napredne stranke. Tako su oni tu neki pijuni koji kao nešto rade, a u stvari je njima i glavni cilj da ne briga o građanima, nego im je briga da napune svoje džepovi i da naprave neke koruptivne dilove bez obzira na posledice za javno zdravlje i živote ljudi. To vidimo u krajnjoj liniji kako oni se bave ovom pandemijom i ovom krizom. Ovo je stvarno katastrofa. Predstavnici Ne davimo Beograd i Zajedno za Srbiju najavili su saradnju, uključivanje novih, kako je rečeno, i neukaljanih ljudi u rešavanje najvažnijih društvenih pitanja. Da li je to nova forma vašeg političkog delovanja i neka nova faza u postojanju Ne davimo Beograd? Pa, kako bih vam rekao, mi smo pričali sa Nebojšom Zelenovićem jedno vreme i znamo ga od ranije, jer je on neke dobre stvari uradio u Šapcu, i mi smo se na tom temelju toga da kvalitet života i životna pitanja građana se rešavaju na lokalnom nivou negde našli i počeli da razgovaramo. Mi smo želeli da u skladu sa našom političkom kulturom i transparentnošću to i objavimo. Tako da smo mi organizovali tu konferenciju za
štampu gde smo rekli da smo razgovarali i razumeli se oko nekoliko tačaka, tako da to je nekako polazišna osnova, vidjet ćemo kako će se dalje ta saradnja razvijati. Mi stvarno negujemo drugačiji pristup politici koja nije politika zatvorenih vrata i dogovora kojima se ne zna šta se dešava i koje su nekako to pronalazenje sitnih niša da se ljudi istale. Ovo je jedan otvoreni razgovor oko stvari oko kojih se razumemo. Na kraju moram da vas pitam, vi ste prepoznati kao inicijativa koja se bavi lokalnim pitanjima, u ostalom tako ste se udružili sa Nebojšom Zelenovićem Zajedno za Srbiju. Koje će biti teme na predstojećoj sednici Skupštine grada koja je u ponedeljak? Pa, hvala što ste me to pitali. Ja sam se baš spremao za to jer mi je bilo apsolutno skandalozno da na sledećoj sednici Skupštine grada koja se održava u ponedeljak nema uopšte ni jedne teme koje se bavi trenutnom pandemijom koronavirusa i ozbiljno lošom situacijom i kolapsom zdravstvenog sistema u Beogradu. Ovo je jedna situacija kad grad gori, a verovatno se Goran Vesić češlja, a gradonačelnik Zoran Radojčić krije, iako je ko je lekar. Ja mislim da je to posledica jednog ozbiljnog javašluga, nebrige i haosa koje su posledica nestručnih kadrova i nesposobnih kadrova koji su postavljeni od te korumpirane kriminalne političke elite koja brine o svojim džepovima, ne o našem zdravlju. Tako da smo mi kao građani i građanke Beograda zapravo ovde otpisani. Mi smo tu nekakva potrošna roba koja sad sama mora da se brine o javnom zdravlju. I mislim da naš predlog je da se podhitno sazove sednica Skupštine grada i da se uvede vanredna situacija kako bi grad počeo da se bavi bar saniranjem posledica ove krize koja odnosi gomilu života i puni bolnice u kojima više nema mesta. Znate, mi sad kao jedno društvo 2020. se bavimo da li ima kiseonika u bolnicama. To je meni apsolutno neprihvatljivo i mislim da nešto mora da se na tu temu podhitno uradi. Šta mislite da bi trebalo da bude promenjeno, kažete vanredna situacija, i šta je trebalo da bude promenjeno da ne bi došlo do evo ovakve situacije u kojoj smo danas? Pa meni se čini da sa ovog gradskog nivoa mi imamo jedan veliki broj resursa grada koje mogu da se upotrebi, da se situacija prevaziđe, da se olakša ljudima koji čekaju u redovima, da se obezbede masovno i brzo testiranje uz minimalno čekanje, da se obezbedi, pošto sad imamo situaciju, znate, da nema više mesta u bolnicama i sad ljudi masovno će se lečiti kući. I mislim da je to sad ozbiljan posao da se organizuje volonterski servisi koji će se brinuti o tim bolesnicima, koji će pratiti njihovo stanje, i to su sve stvari koje grad može da uradi. A šta smo naučili, mislim da smo trebali da naučimo, je da posle nekoliko ovih talasa i pikova koronavirusa, da nam je najvažnije ulaganje u javnu infrastrukturu, u zdravstvo, u obrazovanje, da je to od ključne vrednosti ako mi želimo da sačuvamo ljude. I mislim da mi sad ovde pričamo o tome da je patriotizam, da čuvamo naše ljude i da ljudi budu zdravi. I mislim da sve ovo ostalo je jedno apsolutno zamagljivanje javnosti. I samo još jedna ilustracija je to da je meni vrhunska nekako prst u oko je to da su Aleksandar Vučić i Siniša Mali danas išli da obilaze radove na Beogradu na vodi, da se slikaju tamo ne znam na kojoj kuli, kao da su oni investitori toga, dok je situacija sa ljudskim gubicima ljudskih života prevazilazi sve zemlje na svetu. Mi sada imamo najveći broj zaražen. Tako je. Čuli smo Dobricu Veselinovića iz inicijative Ne davimo Beograd. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala vama, izvinite ako sam odužio.